o strašlivosti. Ako si bojažljiv, nikako se ne zbunjuj, nego budi hrabar, uzdaj se u Boga i uopšte ne obraćaj pažnju na povod za uznemirenje. Ne dopusti da se u tebi ukoreni ova dečija osobina, pošto su deca obično plašljiva, nego je smatraj za ništavnu, jer je od demona. Sluga Božji plaši se svog gospodara, koji je sazdao telo, stavio dušu u njega i oživeo ga. Bez dopuštenja Božijeg, demoni nam ne mogu ništa, osim da nas plaše i prete nam maštarijama. Ko je zadobio hrabar um i nadu položio na Boga, taj ih se ne boji, pošto u Gospodu ima jako pomoćnika i zaštitu. Jer šta nas može povrediti ako to Bogu nije ugodno? On neće dozvoliti da budemo napadnuti. Od čovjeka zavisi hoće li da jača ili da slabi, jer se u njemu rađa svako dobro ili zlo delo. Kroz naviku se kod njega ukorenjuje sklonost ka dobrim ili zlim delima. Na šta se čovjek svikne, to postaje njegovo. A ti budi hrabar i neka se utvrdi srce tvoje, kada naiđe strah, ograđuj se krsnim znamenjem. Mesto u koje ulaziš, ogradi krsnim znamenjem, a isto tako pri ulasku u bilo kakvo pusto stanište, prekrsti se, satvori molitvu i reci amin, pa onda smelo kroči unutra. Ako naiđu demoni, istog časa će se posramiti, jer smo utvrđeni u Gospodu i neće nas uznemiravati. Neka nam vazda bude na pameti da smo u ruci Božijoj. Gospod je rekao, evo vam dajem vlast da stajete na zmije i skorpije i na svu silu vražiju i ništa vam neće nauditi. To je iz Svetog Evanđelja po Luki 10. glava. Znajmo da bez dopuštenja Božijeg ni dlaka s naše glave neće propasti. Sveto Evanđelje po Luki 21. glava. Sami sebe plašimo pomišlju ovako, doći će demon i poraziti me, ili se iznenada pojaviti i prepasti me. Nećemo da mislimo o tome da nam se nešto događa, ni sami sebi da budemo neprijatelji, razmišljajući o neprijatnosti koja nas možda očekuje, nego ćemo biti svesni da je uz nas Bog i zbog toga nećemo uzmaći. Demoni nas prate kao lovci i pažljivo motre na naše pomisli. Prema našim pomislima predlažu nam maštanje, no strah Božiji izgoni strah od demona. Sveti Pajsije Veličkovski. To je tekst iz knjige Poljski krinovi.